sve obojne revolucije organizuje kanvas Srđe Popovića sa istom ikonografijom i scenarije, tvrdi profesor dr. Branimir Nestorović za večernje novosti i navodi da sada opet pokušavaju da nam prodaju 5. oktober. Nisu imali razloga da taj scenarij omenjaju jer je do sada funkcionisao. Problem je što je svuda primenjen jednom dok kod nas pokušavaju da ga prodaju dva puta u kratkom vremenskom periodu, navodi Nestorović. Na pitanje kako bi njegova partija rešila pitanje Kosova i Metohije, Nestorović kaže da bi najpre tražili poništenje Briselskog sporazuma jer se ne primenjuje više od 10 godina, a zatim bi na Savetu bezbednosti i Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija tražili sprovođenje rezolucije 1244. Tužili bi smo NATO i neke njihove članice zbog formiranja takozvane vojske Kosova i rušenja rezolucije 1244, koja izrečito zabranjuje službe takozvanog Kosova na severu. Umeđu vremenu bi smo blokirali prolaz automobilima sa Kosova sem sa tablicama Srbije. Maksimalno bi smo pomogli Srbe na Kosovu ekonomski tako što bi smo kupovali proizvod od njih po dvostruko većim cenama od tržišnih. U isto vreme bismo jačali vojnu moć i pripremali se za trenutak rastakanja NATO-a. Ističe Nestorović, a i prosta anketa na pijaci pokazala bi, kaže on, da ne postoje dve Srbije. Postoji jedna Srbija i centar Beograda koji sebe smatra elitom, iako su im se roditelji iz unutrašnjosti doselili pre 20-30 godina. Na pitanje novinara da li bi pojedini Srbi više voleli Ruse da su nas i oni bombardovali, Nestorović je odgovorio, Rusi nas nikada ne bi bombardovali.